na svom klipu. I pozivamo mi Saši na svom klipu. Snimat ćemo nešto. Pa da počnemo. Tako će biti moj intro. Čuješ to? Aha. To, znaš to se čuje? Šta to? To je kao banana, ja se igram sa nekim što puca ćelavim, pa mu banana kao govori. Aha, pa nisam to znao. Evo da sad ću krećem sa pucavinom. O, vidi stvarno. Znaš, A šta tu igraš? igricu kao ono akcija. A šta te beše nerviralo sad? Šta si tu to vikao? Šta? Ko te nervira? A što ne isključuješ to? Šta ja isključujem? Pa opet ti se čuje onako. Pa ne znam ja da si ti glup. Stvarno to mi se čuje. Dobro, evo ne... Aha, valjda kočim, zašto igram PES? Aha. Ovo sam ga stjebo, Aha, tog čoveka. stvarno? Ovog tu, Stvarno? što se puca protiv mene. A, dobro. Nisam ga nego sam ga sjebo. Upucao sam ga. Dobro, shvatam. Gledaj se ro. Bom. Razneš se ja čovek. Aj! Što dobra igrica je. A sad A? Stvarno dobra. A? Jel stvarno dobra? Da. Dinara igram 3D Agariju. 3D Agario. Da, Ja hoću jučer da nisam ga bio nađem, kod tebe, ti ne bi ni znao za to. Znam. Možda igram, da dođeš da igram. Slider ili 3D? Ili drugo nešto, tako što nađem. Aj, dobro. Juče sam Ajde, juče- igraćemo s lider. Ali mogu li nešto da ti priznam? Šta? To bilo to što tiče, ovo epizod ne si daj klip. Ja sam ga malo zezo. Znači, ja sam snimao, on nije ni znao. To bilo to što tiče epizode nasi do klip, ako si želite ovako još da radim, ostavite komentar. Nisam snimao facecam. Da se bolje, da vi bolje njega vidite. I posim. I... Puh.